Ja mogu da prihvatim samo jedan ugao gledanja na ovo o čemu pričamo da ja grešim, a to je da u stvari ti kritiku možeš da kažeš na puno načina, možeš malo i da biraš reči, međutim, ja možda ponekad baš i nerviram i umem da ubacim elemente i sarkazma i cinizma, što dodatno otežava moju rečenicu, ali to sam ja. A što se dešava kada vam neko vrati lopticu? Ili kada vi doživite da vam neko kaže, vidi Brajo, ništa ti ne valja ova pesma? Mene je to fenomenalno igre počela. Ja volim da se igram tako. Dakle, ta vrsta intelektualna... Mislim da nije naročito pametno sa mnom igrati te igre. Zašto? Pa boli. Sa igrač. Ili nije naišao neki sa igrač koji bi mogao da... Za sad nije. Dobro,